od početka organizovanja, odnosno od početka agresije na našu zemlju, mi smo bili prvo naoružani narod, poslije smo bili nekakva mahalska vojska, ulična, poslije toga smo postali armija, nakon toga smo postali naoružana armija, da bi došli do ovog stadijuma gdje smo sad, to je jedna organizovana armija. Mi jesmo u naselju gdje živi stanovništvo i u naselju gdje živi armija, odnosno ovaj bataljon sa svojom zonom odgovornosti. Direktnih dujela sa četnicima imali smo, oni to dobro će upamtiti to. Imali smo par veoma uspješnih diverzija, počeo od Koščana, od Maljevina, gdje su oni izgubili nešto svojih ljudi i što je dokaz da ih na tim terenima trenutno ima vrlo malo. Imali smo jedan veći direktan frontalni okršaj sa njima. Kako su se proveli, isto vrlo dobro znaju. Pokušali su pokoriti nas, napadaju sa tri strane, sa tri tenka. Dva su ostavili, jedan je ostao zauvijek, to je sad naš trofej. Jedan je oštećen pri samom pokušaju ulaska, jedan je ušao i to je, kako mi kažemo, poslužio im je kao za transport svojih leševa. Šetali su se u Prusac, isto kako smo se prošetali sad mi kroz naše mahale. Nisu vidjeli nigdje nikoga, međutim kad su ušli, kad su mislili da je sve to njihovo, tad smo krenuli mi. I to je ipak naše, to su naše kuće, naša dvorišta, naši vrtovi. Bolje poznajemo sve naše zaklone, naše kamenje, izbacili smo ih jednostavno, tako da se može reći komotno da su brže izišli nego što su išli. To je bio naš doček za njih, naš vatreni ispraćaj, tako da mogu reći da su bili na jednom velikom piru u Prusu.
Allahu liman hamida. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Semi'a Allahu limen hamide. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام على رسول الله الصلوات. Thank you.
Sevan! Ovo da me zavadi s tobom sam. Hvala to, Boga mi ti imam kazat nešto. Evo Hvala. Neka sad će ono...
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. Velika je stvar braniti svoje mjesto za razliku od onih koji su dođu u Prusac pa gledaju dvogledom, na primjer Donji Vakuf. Mi smo u svakom slučaju zadovoljni, branili smo ga. Opet dođeš na to svoje ognjište pa makar razrušeno.
dođeš, ispušiš cigaru, sjetiš se ovako neke stvari, tog mira, te ljepote i svega. Kulturno društvo Bošnjaka Hasan Kjat Efendija u Prusu već ima plan da revalorizira naučno-kulturnu baštinu Prusa. Posebno će se baviti istorijom najvećeg dovišta bosanskih muslimana Bošnjaka Ajvetovicom. Mislio sam, nisam čak ni znao da će se, da neko može baciti granatu na prosjecu.
Ali eto, kada je se to desilo, onda sam shvatio da je to ozbiljna stvar. I tad sam shvatio jedno, da se mi možemo odbraniti samo kopanje. Dobro, dođi gore neto. Ali ovdje bi trebao jedan gudobran, da se bude. Da prije puškaricu da se ne može ovdje se ovdje. Ali ovo zemlje treba vraćati. Ovam, samo puškaricu. Dakle, kopanjem, pravljenjem linija, tranšeja, rovova, posebno bunkira. Uprosto se ništa nije moglo raditi danju. Ni kretat se danju nije moglo. Mi smo to radili uglavnom noću. Međutim, teško je bilo natjerati ljude da se kopa. Znate, ja dođem i ovaj dam tamo nekom starješini da se kopa. Kaže, neće. Hoće. I uzmem ja, dođem u jedan u zonu odgovornosti jedne jedinice, ponesem kramp i dođem na ono brdo i kopam. Nema nikog. Kopam sam. Dođe onaj jedan vojnik i odi. Ne prođe malo, dođe jedna grupa vojnika, nosi krampe i lopet. Šta se desilo? On ode dole u onu jedinicu, kaže, jedan komandant sam kopa. Kaže, nema smisla, kaže, hajmo imi. I oni dođu, oni pođu kopat, ja onda malo priđu sa njima. Desilo mi se jedne prilike, da smo tako kopajući. Bio je stvarno kamijen. I kako je pao mrak, ja sam latio onom krampom. I nisam ni primijetio do određenog vremena da se onaj špic od krampi zavrnu. Ali kako je mrak, ne vidim. I u jednom trenutku četnik viče od odgo s linije. Kaže, je li tvrdo? Rekao, jest. Hoću li pucat? Nemoj materijeti, rekao, da ovo završim. Moram ovo završiti. Dobro, kaže, neću. I stvarno nije pucao. Evo i tu vidite, tu 100 metara preko nas. Mena jednog čete. Prusac je sad tvrđav. Prusac sad se brani pjesmu. Sad je najlakše biti vojnik u Prusu. I meni je čast biti vojnik u Prusu. Ja se nadam da ćemo tako i na drugim linijama uraditi, kao što smo uradili u Prusu. Radit ćemo sad i druge linije, u zavisnosti od naših interesa. A naš interes, mislim da nam je svima posao poznati jasan. Bosni i Hercegovini napravimo jedan prusac, kao što je prusac, onda ću smatrati da smo svoj zadatak završili.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. A vidim, a njemu se obećam je i vaši prst.
poštovani i uvaženi naši borci, dragi naši komandanti, dragi i poštovani svi prisutni ovdje koji se nalazimo na ovogodišnjoj Ajvatovici 93. godine ili 1414. hidžretske godine. Sticajem okolnosti, tako je to Allah dželešanuhu odredio, da su se podudarili ovogodišnja Ajvatovica i Mubarek dani hidžretske 1414. godine. Upravo je danas, dragi naši borci, drugi dan nove 1414. godine. Da su normalni uslovi, da su normalne okolnosti, ovdje, na ovom mjestu, sad u ovo vrijeme, bili bi prisutni naši uvaženi alimi, hafizi, kurra hafizi, na čelu sa Hadži Rejs efendijom i sa našom uvaženom ulemom i na stotine hiljada naše braće muslimana širom naše drage nam Bosne i Hercegovine. ربنا لا تؤاخذنا إن أخطأنا ربنا ولا ترحمنا عليك بما حملت وعلى الذين كفرنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فاغفرنا على الكون Thank you.